Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje Vesti Plus. Nemamo običaj da Vesti Plus počinjemo sa informacijama, jer pre naše emisije idu vesti gde se uglavnom informišemo, ali neposredno pre nego što ćemo krenuti realizaciju ove emisije, mi smo dobili pismo iz Houstona, World Confederation of Business asocijacije, kojoj se gospodin Miroslav Bogićević, vlasnik koncerna Farmakom, informiše i obaveštava da je dobio jednu od najznačajnijih svetskih poslovnih nagrada, koja se zove Peak of the Success, na vrhu uspeha. I ono što je veoma zanimljivo, to je da ova svetska poslovna asocijacija poziva gospodina Bogićevića da prisustvuje uručenju ove nagrade, svetski poznate nagrade, i ona bi trebalo da bude uručena 16. maja u Atini u Grčkoj, ili kasnije u Las Vegasu ili u Omanu, u zavisnosti toga kada se onaj koji je dobio nagradu izjasni da bi prisustvovao samom uručenju. S tim u vezi mi večeras razgovaramo sa Jasminom Milutinović, bivšom direktorkom Rudnika Zajača. Dobroveče, dobrodošli. Kad kažemo Rudnik Zajača, mislimo i na kompletan koncern Farmakoma, tako da je se potrefilo vaše gostovanje sa ovom informacijom kao idealno, je li tako? Dobroveče, hvala vam na pozivu i pre svega hvala vam što ste prvi objavili ovu vest da, evo, vidite, gle čuda, gospodin Bogićević je dobio jednu značajnu nagradu, jedne značajne poslovne asocijacije koja za svoju desetogodišnjicu uručuje nagradu na vrhunac uspeha, izuzetnim biznis kompanijama u svetu, pa evo, ovog puta je i Farmakom ušao u taj najuži izbor. Pre nego popričam o apsurdnoj situaciji, samo hoću da kažem da se ova nagrada između ostalog dodeljuje za uspešan menadžment, za izrazito izraženu društveno-socijalnu odgovornost, za inovacije u rukovođenju, kao i za kvalitet proizvoda, usluga i za orijentaciju ka izvozu. Da li je gospodin Bogićević obavešten da je dobio nagradu? Nije gospodin Bogićević obavešten. To je stiglo u Farmakom juče, tako da on još uvek to ne zna. Apsurd. Pa veliki apsurd. Veliki apsurd. I pre nego što smo, i kad smo se dogovarali za ovu emisiju, imali smo sasvim drugačiju nameru da pričamo o nekim stvarima. Ovo je sada se stvarno desilo iznenada i zanimljivo je da možda nisu dobacili informacije do Houstona, da je neko uticao na ovo, ali zanimljivo da je neko u svetu prepoznao nešto što ovde je bilo, na šta je ovde bacano drvlje i kamenje mesecima. Pa da, poslednjih meseci, pogotovo od momenta kada je gospodin Bogićević 24. novembra lišen slobode i nalazi se u pritvoru, ali mnogo meseci pre toga, ja bih rekla čak šta više od 2011. godine, je krenula jedna kampanja koja se polako zahuktavala i razvijala u ove dve godine, i na kraju je to rezultiralo, nažalost, svim ovim dešavanjima o kojima se piše u svim medijima. I retko ko je želeo da kaže bilo šta pozitivno na temu koncerna Farmakom, sve do nedavno kada naš lokalni list Podrinjske novine nisu krenuli da se bave istraživanjem, ja bih to tako nazvala, i kada su sami došli do određenih dokumenata i otvorili tu priču koja potpuno jednu drugu sliku u javnosti može da da šta se to zapravo dogodilo sa koncernom Farmakom. I nakon toga pozvali su me da gostujem na televiziji AS, gde sam imala priliku da kažem sve ono, odnosno delić pozitivnih stvari koje su za sve prethodne godine od momenta privatizacije mnogih naših članica pa do momenta blokade učinjene, kako za
samu proizvodnju, tako za zaposlene i za lokalne zajednice gde se nalaze naše fabrike. Dobro. Recite vi nama, mi smo svi putem centralnih medija, pisanih, elektronskih, imali bombardovani tim informacijama, najveći dužnik za poreze, uzimani krediti, nisu se vraćali i tako dalje. Međutim, priča baš i nije takva. Dakle, da, dugujemo poreze i da, kredite ne plaćamo od momenta kako smo blokirani. Blokirani, krediti to je jasno. Postoje, krediti su blagovremeno plaćani dok smo mi funkcionisali i radili. Ovde postoji jedno prethodno pitanje zašto smo blokirani 17. aprila 2013. godine i ko nas je blokirao. Dakle, blokirale su nas dve banke čiji krediti u tom momentu nisu dospeli za plaćanje. I od tog trenutka... Kako je to moguće? Evo, ja nisam ekonomista, čisto, znači vi još niste dobili taj kredit, moguće je zato što oni rezervišu sredstva. Znači, vi sa njima potpišete ugovor i oni rezervišu sredstva koja vi treba u nekom trenutku da ih koristite, odnosno da oni ta sredstva plasiraju i oni za to vreme dobijaju kamatu, zato što su ta sredstva rezervisali za nas koja smo planirali. No, međutim, oni su rekli da smo mi trusni, da smo mi predstavljamo opasnost da ta sredstva ugrožavamo rizik, i mi smo blokirani. Mogu da kažem da je Farmakom nakon toga pokrenuo tužbu, ali još uvek se po tom pitanju ništa nije dogodilo. Banka tvrdi da u kontekstu ugovora je precizno jasno definisano da oni imaju pravo na to. Mi to ne vidimo kako oni to tumače i sad tu je, nadam se, sud koji će pravično po tome rešavati. Kada? Ne znam. Naše kolege iz Podrinjskih ste spomenuli koji izbroja u broj to redovno pišu, a i mi u okviru našeg Press Plusa smo dosta o tome govorili i prenosili ono što su oni pisali. Dosta puta je bilo reći o tome da je hapšenje u stvari prekinulo te pregovore i eventualno postizanje dogovora o, kako bi to rekli, pronalaženju partnera strateškog koji bi eventualno kupca, koji bi sredstvima namirio sve probleme koje Farmakom imao. Dakle, mi smo pronašli strateškog partnera, dogovor je postojao, ugovor je potpisan. Gospodin Bukićević je osujećen u realizaciji tog ugovora, a to znači da 5. decembra je novac trebao da bude uplaćen, prva tranša od koje smo trebali da izmirimo poreske dugove i ono što dugujemo Svetskoj banci. Znači, 5. decembra, kada bi taj ugovor bio potpisan... Kada bi novac bio pušten na račun. Znači, do kraja prošle godine Farmakom bi sva svoja dugovanja državi namirio. Da li se državi isplati da i dalje neko ta sredstva duguje ili da ih ima na računu 31. decembra? Pa sad ja sigurna sam da im se ne isplati, ali ja isto tako mogu da ne postavim kontra pitanje vama, nego prosto da postavim pitanje zdravorazumski, da kažem da li se državi isplati da 3,5 do 4 hiljade ljudi koliko je bilo u članicama koncerna Farmakom, danas se nalazi na birou rada ili na službi za zapošljavanje, a da u isto vreme pričamo o Železari Smederevo, koja nas je sve ove godine unazad toliko koštala i da slavodobitno kažemo rešavamo problem 5.000 ljudi. Ja se iskreno radujem, tih 5.000 ljudi treba da radi. Jedna železara koja je nekada bila brend u Srbiji treba da radi. No, međutim, nešto mi tu nije logično. Zašto nikada niko od momenta blokade nije želeo Ministarstvu financija, resorni ministri i prethodni i sadašnji, da pričaju sa nama o reprogramu našeg poreskog duga, koji je bio u tom trenutku mnogo manji nego što je danas, nego za Farmakom je rečeno da postoji nulta tolerancija, a to znači imaš novac, plati, nemaš novac i dalje si u blokadi, ne možeš da radiš. A evo iskoristit ću priliku da se pozovem na
emisiju Istinomer, koju građani mogu da vide, nažalost, samo na internet stranicama, gde je gospođa koja je u Savetu za borbu protiv korupcije, zove se Miroslava Milenković, ako sam dobro zapamtila, ako se ne varam, iznela jednu činjenicu za koju javnost ne zna, a to je da je taj savet ustanovio da je, na primjer, gospodin Željko Mitrović, direktor i vlasnik televizije Pink, imao reprogram u vreme ministra Krstića, nije poštovao taj reprogram, pa onda je naknadno novi ministar Vujović uradio nov reprogram reprograma. U svim lokalnim listovima se piše da je gospodin izmirio svoj dug, a gospođa, član Saveta za borbu protiv korupcije, kaže da to nije tačno, da dug nije izmiren. To upravo govori o tome da naš zakon kaže da ministar ima diskreciono pravo da odluči kome će dati reprogram, kome neće dati. To nam samo govori o tome koliko je politika i dalje aktivna u biznisu. Nažalost. Kada je u pitanju rudnik gde ste vi bili direktor, on je u stečaju. Radnici su svi na birou ili je ostalo nešto od malo radnika? Dakle, svi su radnici otišli na tržište rada ili popularno, kako svi kažemo, svi smo na birou i ja među njima. Dakle, Zajača je imala 583 radnika. Izvinite, kada je Farmakom preuzeo rudnik, koliko je bilo radnika? 160 radnika je bilo 2006. godine u Zajači u momentu privatizacije. Iz godine u godinu taj broj radnika se povećava. Od 2010. godine, kada je gospodin Bogićević počeo da investira u rudnike koji pripadaju Zajači, povećao se broj radnika jer smo zapošljavali rudare, rudarske inženjere i to sve što nam je bilo potrebno. I taj broj radnika je u januaru 2013. godine bio 583. U momentu stečaja je 280 ili 300 radnika otišlo na biro, jer ljudi su u prethodnom periodu odlazili sami, snalazili se trbuhom za kruhom. Poslednji u nizu koja je bila informacija kada je u pitanju Farmakom, to je da je i mlekara otišla u stečaj i da je 150 radnika posle toga dobilo otkaz, koji su čak bili i protestovali svoje vremenu ispred zgrade mlekare. Dakle, puno puta smo razgovarali sa našim gostima ovde, znate, sve to kada pričamo sada brojke, ali taj radnik, on je pojedinac, on ima porodicu, on treba da prehrani svoje. To sve možete da pomnožite sa tri. U proseku svaki radnik ima još... Da li ti ljudi imaju čemu da se nadaju? Da li ta, ajde da kažemo, Farmakom sad više nije vlasnik mlekare, neko će drugi to kako tako da postane vlasnik. Da ti radnici mogu da se nadaju nečemu uopšte? Ako izuzmemo sad priču Farmakom i država, pričamo o radnicima. Dakle, ja ću vam reći samo... Pozivam se na to baš za ovu stavku u vezi s ovom nagradom, a to je socijalno odgovorno poslovanje. Koncern Farmakom, matična kompanija, je imala oko 500 radnika i mlekara Šabac oko 500 radnika. Znači, u ovom trenutku, a o tome niko neće da kaže ni jednu reč, da se zapita šta ćemo sa 1000 ljudi. To je 1000 ljudi u gradu Šapcu, u našem malom mistu, ostalo bez posla. To je puta 3, koliko? Znači, to je 3000 ljudi bez neke budućnosti i egzistencije, pogotovo što je u koncernu Farmakom postalo prosto neka tradicija da rade i bračni parovi ili rade njihova deca. Ako su ljudi pred penzijom, mi smo bili porodična firma. Porodična firma. Tako da su bukvalno ugrožene čitave porodice. U momentu kada je mlekara otišla u stečaj, svi su radnici dobili, dakle, otkaz. To je po zakonu, po prirodu stvari. Stečajni upravnik neminovno to mora da uradi u zakonskom roku od 30 dana. I oni imaju pravo da ostvare neka sredstva sa biroa rada u zavisnosti od broja godina svog radnog staža, ali sve je to, verujte, na ivici socijale. To je danas 14.000 dinara pod uslovom da neko ima preko 20 godina radnog staža. Ako ima manje, on će mnogo manje dobiti. I to je
u zavisnosti opet od broja godina radnog staža, možda 3 meseca, 6 ili godinu, ili u najboljem slučaju oni koji su pred penzijom 2 godine. To nije rešenje za život ljudima. Radnici koji su ostali da rade, to su radnici koji, obzirom da je mlekara bila u zakupu u oči samog stečaja, to su radnici koji prema planiranoj proizvodnji, postoji potreba za njima i oni su radno angažovani na ugovor do daljnjeg dok se ne završi kompletna procedura. Pritom, da ne spominjemo samo radnike, nego da spominjemo i proizvođače mleka koji su sada ostali bez mlekara koji predaju mleko. I oni su sada ostali bez posla. Ne samo mlekara. Bilo koja članica Farmakoma je imala čitav lanac ljudi koji su vezani bili za Farmakom, bili za tu našu članicu. Da li je to Zajača koja je otkupljivala sekundar, pa na hiljade sakupljača je prodavalo taj sekundar Zajači i živelo od nas? Da li je to mlekara koja je otkupljivala mleko? Da li je to Guča koja je otkupljivala otpadno gvožđe? Znači, lanac ljudi, da ne pričam o drugim podizvođačima u lancu. Svi su oni uskraćeni za svoj biznis i takođe su našom blokadom ove 2 godine uskraćeni za mogućnost da naplate svoja potraživanja, od kojih mi nikada nismo rekli da ljudima ne dugujemo, ali prosto su bile vezane ruke. Vi ne radite, vi ste u blokadi i ne možete da zaradite da biste sve to izmirili. Dobro, mi imamo primjer u državi da ima puno tih blokiranih koji rade normalno i ništa im ne fali. U Srbiji je 1500 preduzeća u blokadi. Sada se još aktiviraju ova preduzeća, oko 500 preduzeća koja nisu privatizovana, koja su, ja bih rekla, bila budžetska preduzeća, jer svi su oni dobijali svoje zarade iz budžeta Republike Srbije, što je i MMF zamerio i rekao da to nije prirodno. Jedno od takvih preduzeća jeste i malo pre pominjena Železara Smederevo, ali isto tako je to i Zorka obojena metalurgija, Zorka Holding, svi su oni bili na budžetu Republike Srbije i sada je došao trenutak da se rešava i taj problem. I ta preduzeća odlaze u stečaj, taj stečaj vodi Agencija za privatizaciju. Opet se pozivamo na zdravi razum. Zašto to neko radi? Posto se nameće pitanje. Zašto je nekome bio cilj da ili možda ko je taj kome bio cilj da taj Farmakom ode u stečaj i da to sve ode i da, ako tako mogu da kažem, možda je grubo, ali da sutra ako se desi, da bez ikakve presude, bez ičega gospodin Bukićević izađe iz zatvora, on više neće imati kompaniju. Mislim, imaće je na papiru. To je malo teško pitanje za mene da ja ovako paušalno kažem zašto to neko radi. Ja mogu samo da kažem nakon ovog poziva iz Hjustona i nakon ove nagrade da pa možda je neko blagovremeno prepoznao koliko je to dobar biznis i možda ga treba... Jeftinije uzeti ovako nego kupiti. Ovi unovčiti. Gospođo Milutinović, hvala vam puno i na ovoj informaciji što ste nam doneli iz početka, što smo objavili na početku emisije i hvala vam za ovaj razgovor. Želimo vam ipak da kako god i vi i radnici Farmakoma ipak nekako zajedničkim snagama pronađete to svetlo na kraju tunela. Situacija jeste za sve radnike, jeste, mislim, niko ne bi volao da se nađe u takvoj situaciji, ali to je sada naša stvarnost i jedino što nam je preostalo je da čekamo da... Mi se nadamo da će gospodin Bogićević uskoro izaći i da će nam onda biti malo lakše. Jeste da smo krenuli već polako u odjavu emisije, ali želeo bih da vas pitam, ako bi se desilo da se gospodin Bogićević uskoro vrati, da li bilo šta od tih dogovora i pregovora koji su važili za taj 5. decembar, da li bi nešto od toga moglo da se realizuje u budućnosti? Ja se nadam da će uskoro on biti vaš gost, pa će vam on sam o tome govoriti. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Šabac. Poštovani gledalci, prijatno večer.